Pa prodaj im ono što žele, a nauči ih ono što treba. Sad, ne znam kome se pripisuje, ima raznih sad autora koji su to neki Bronson, od početka pa posle nadalje. Ali u principu stvarno to tako jeste i ljudi kupuju ono što žele, a onda racionalno objašnjavaju sebi zašto su to kupili. Tako što se desi da kupiš motor, a onda objašnjavaš što je to dobro. Međutim, realno kad bi samo racionalne stvari gledali, to nije dobro, nego to bila moja želja, ali sam ja sebi posle objasnio. A kad radiš neke programe i to, onda ih naučiš ono što žele. Znači oni žele više novca, žele više uspeha, žele više vremena, žele više energije, više zdravlja, jednostavno to su teme koje su uvek profitabilne. Međutim, ono što oni žele često ne može da se dobije na taj način. I ljudi bi želeli da kupe zdravlje, to je super, znači dam tebi 100 evra i ti mi daš zdravlje. Međutim, kad ti dam 100 evra, ti mi kažeš mora treniraš 3 puta dnevno i stvarno ćeš biti zdrav na kraju. Međutim, da si mi rekla daj mi 100 evra da treniraš 3 puta dnevno, ja ne bi to kupio. Ali, da ću da živim lakše, da neće ništa me boli, da će moj život da bude bolji, da ću da nađem partnerku zato što lepo izgledam, to je već to hoću da ti platim 100 evra, ali pod uslovom da mi ne pričaš šta će biti tu sve dok ne uđemo u program. Kad uđemo u program, onda me učiš šta treba. Znači, prodaš im ono što žele, a naučiš ih ono što treba.